Misliš da su te devojke, ajde godinama već traje taj reality, već provalile da tu najviše prolaze te ljubavne priče, da tu ima i nameštaje? Ma dobro, da oni se dogovaraju, vidi, ja toliko njih znam mimo realitija, to su neke potpuno druge osobe, onda se oni pred reality sastanu, dogovore se da će praviti kao neke... Znači ima i toga? Ma da, pa oni se izdogovaraju sve pre realitija i onda uđu unutra, međutim, toliko znaju da im pomrse konce razni neki drugi koji upadnu, pomrse im se konci i onda šta je pisac teo da kaže. Znači, oni pre realitija naprave plan, gotovo je, mi pobeđujemo, ulazimo sa nekom pričom, kao ne znamo se, tako ćemo ući, ne znamo se, i onda se kao smuvamo u realitiju i na kraju odnosimo nagradu, važi kad bi to bilo tako, zato što ulaze mnogo veće od njih face koje znaju da manipulišu, koje su pravi reality igrači. To je profesija